Najavili smo gošću, sa njom ćemo i pričati. Jasmina Bukva, aforističar, satiričar. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste putovali? Autoputem, starim putem, svi koji idemo za Beograd? Svi putevi vodu Staru Pazovu jutro. Dobro, ako mi hoćemo za Beograd, možemo slobodno. Možemo. Nema i ono što zastoja u saobraćaju. Nema zastoja, nema ljudi. Baš smo se prisjetili usput kako je nekad bilo na svakoj autobuskoj stanici. Masa ljudi je čekala da ide na posao, sad je sve prazno, pusto, prohodno. Nažalost, svakodnevica. Evo da mi kažete, autor ste mnogih knjiga, da mi kažete pre svega šta ovdje imamo, šta ste mi doneli? Pa ja sam pre svega donela neka ježeva izdanja koja su ovako malo prilično značajna za ono što mi radimo. Jedan pregled srpske satire u dijaspori gdje smo obuhvatili najznačajnije satiričare iz dijaspore. Onda imamo jednu zanimljivu knjigu sa lekarima i arhitektama kroz ježevu istoriju, koji su bili značajni po tome što su lekari bili skloni aforizmu, satiri, a normalno arhitekte karikaturi, pa smo onda i to sagledali u jednoj knjizi. Također imamo jednu značajnu knjigu za nas, jako važnu, to je zabeležili smo jednu prigodu kada smo govorili poslanicima u skupštini aforizme. I onda smo to stavili u korice da se ostavi trag. Živi i zdravi ste prošli posle toga. Živi i zdravi. Bez problema, eto. Objavili ste dve knjige aforizama, dva satirična romana, Srpska ideja, Kako su od mene pravili ženskog pisca. Potom autor ste monodrame u režiji Vlade Lazića, Dobrovoljka, li tako? Da. Glumica Dojna. Znači, tako ste probali. Pa to je nešto što spada, što se podrazumeva u opisu nekoga ko hoće da bude satiričar. Autor ste i scenarija, znači vi volite od svega pomalo. Da, najdragi su mi te daske. Indeksovci su dobri, toga više. I da. Nema, nekada smo se smejali zajedno sa njima. Autor ste scenarija za Omča, parodiju političko talk show koji se emitovao na televiziji Pink. Da, to je trebao da bude serijal, međutim neslavno smo prošli posle prve epizode koja je bila sjajna, ali kako smo čuli, ukinuta je u prisustvu vlasti. Tako da nije bila čak prikazana ni repriza koja je bila planirana, kamoli neki serijal, a trebalo je da bude serijal. Znači, bili ste inače, bila jako zanimljiva, tu je recimo Željko Joksimović, pevač, glumio Šešelja, sjajan imitator, to je bilo za mene otkrovljenje. Ali sjajni glumci su bili pored Indeksovca u toj epizodi, ali eto, ostala je samo jedna. Jesmo li narod koji se smeje, jesmo li narod koji se pita kako trenutno živimo? Jel volimo narod da slušamo aforizme, satiru? Pa mi smo pre svega narod koji se stalno preispituje. Ono što je dobro je to što uvek realno sagledavamo stvari, bežimo u humor, pokušavamo na taj način humorom, sarkazmom da pobegnemo od stvarnosti. Da pobegnemo od stvarnosti, naravno to nam jako retko uspe, ali smo uporni u tome. Radili ste kao urednik i glavni odgovornik očišćenom ježu, i da li to više ne postoji, je li tako? Postoji. Postoji, naravno, na žalost mnogih koji to ne bi hteli. Kad kažem mnogih... Ali čekajte, bio je i jež, ali tako? Jež, to jeste, jež je kao časopis zadržao kontinuitet od 1935. godine. Nijednog trenutka nije prekidan. Čak i za vreme bombardovanja je izlazio redovno, ali za vreme Drugog svjetskog rata, kad nije bilo mogućnosti da se jež pojavi na kioscima, u Osambriku, u logoru su ga robijaši pisali u 10 primjeraka rukom i delili. Tako da imamo čak i to sačuvano. Tako da jež je menjao preduzeća, oblike, forme, ali kao časopis je zadržao kontinuitet i dan danas izlazi, naravno marginalno, ali izlazi. Dobitnica ste i značajnih nagrada, Zlatni jež, Aleko. To je malo fenomen. Znate, ja radim kao satiričar u Srbiji i pokušavam da se ne ubacim ni u jedan klan. Tako da nagrade koje sam ja uopšte mogla da dobijem, do kojih mi je stalo, to je ona koju mi je dao jež. To je nagrada Zlatni jež i nagrada Aleko koju sam dobila od, recimo, Bugara, iz Bugarske. U Srbiji više nikad ništa. Što ne drži, da nećete, nemojte tako. Postoji udruženje balkanskih satiričara. Uređujete časopis Aforizam. Recite mi nešto u tom udruženju. Udruženje je kada nam je ugašeno preduzeće, izdavačko preduzeće Ošišan i jež. Mi smo
već osnovali, imali smo nevladinu organizaciju, osnovali smo zajedno sa Bugarima i Makedoncima Udruženje balkanskih satiričara. Ta nevladina organizacija je posle prevazišla, mi smo kao za Srbiju samo osnovali to Udruženje balkanskih satiričara Srbije u sastavu tog regionalnog udruženja. I kao takvi mi sad objavljujemo Jež, objavljujemo neka Ježeva izdanja, između kojih je i časopis Aforizam. Zbog velike produkcije aforizama kod nas, nije bilo mogućnosti da se u Ježu sve to plasira kako ti aforizmi zaslužuju i onda smo odlučili da pokrenemo taj časopis gde smo uključili i aforističare iz regiona. Tako. Koliko se družite sa kolegama? Evo, pre ulaska u studiju smo napomenuli, bar vaši kolega koji je ovdje piše aforizma, ima recimo i napomenuli ste i njih i neke vaše kolege koje odlično pišu, ali nikad ništa nisu izdali. Ne, oni ne znaju da pišu aforizma. Mi smo takav narod u Srbiji, ja mislim 90% ljudi govori o aforizmima. Sad, da li će neko postati aforističar ili ne, zavisi samo da li će teti to da zapiše. Tako da nije nikakva mudrost biti aforističar u Srbiji. To je nešto prirodno, genetski nama. E sad, mali problem nastaje kada čovjek poveruje u to da je aforističar i onda, pošto mi nemamo, Jež je jako slab kao časopis koji je nekad zaslužio za filtriranje kvalitete. Mi toga više nemamo. Sad se kvalitet filtrira prema lajkovima na Facebooku, prema tapšanjima po ramenu. Ja tebi kažem tvoj je dobar aforizam, ti meni kažeš tvoj je još bolji, ja kažem ne, tvoj je bolji. E, to je sad kriterijum za aforizam. Tako da od svih aforizama 70% su konstatacije koje nisu aforizmi. 20% možemo da kažemo da su plagijati ili prerađeni tuđi aforizmi ili nešto što se neko već setio pa je napisao i sad je izmenjen red reči. I od onih 10%, to je ono što je nekad prolazilo u Ježu. E sad mi želimo, i to ćemo jako strogo da krenemo od nove godine, da napravimo taj ponovo školu aforizma kroz Jež. To je ono kako sam ja znam kako sam ja u stvari postala aforističar. Tako što sam dođite počela... kada budete osnovali školu, hoću. Da najavimo i da svi oni hoću. Koji žele ili da. Oni koji su uspješni, manje uspješni, pohađaju. Da, jer samo onaj ko je prošao kroz taj filter Ježev zna šta je aforizam u stvari. To nije nešto što može baš tako rečima da se objasni. To je nešto što mora čovjek da ima u sebi da prepozna. A šta je po vama dobar aforističar? Šta je po vama dobar aforizam? Ja sam kad sam sebi zadavala neke koordine... Da li za vas kažu da ste dobar aforističar? Pa, znate šta, dobar je aforističar samo onaj koji izađe na scenu i kaže aforizam i publika počne se smeje. To je po meni merilo. Sad možemo i mi dobar do toga, znak. Da, možemo mi da pravimo sa teorije i da razglabamo i to, ali ne vredi, ne pomaže to onog trenutka kad stanete ispred publike koja je objektivna. Mislim, kad ne čitate pred... porodicu. Da, koja je više subjektivna. Koja je subjektivna, da. Ili pred ogledalom, što je najčešće slučaj. A se dešava vama kada stanete pred publiku da taj aforizam koji nije naišao na odobravanje ili na smeh ili na već... Da, kako da ne. To se dešava. To se dešava, ali... Da je to vama zanimljivo, ali publici ne? Da. Zato što imate, mora da se prilagodi publici. Ja sam to, imam to iskustvo, jer smo kao Jež imali... Jeste uvijek prilagodljivi ili derate kako po svom? Da ne. Kako da. Ne mislim što se tiče teme, nego ne možete isti aforizam da stavite u dnevnu štampu, da izgovorite na sceni u Pirotu i da izgovorite na Kolarcu. Razumem, ako stavite dnevnu štampu, onda mora da bude dnevno aktualno i to je aforizam koji ćete prekosutra da bacite. Razumete? Ako odete u Pirot, onda morate malo i taj naroda dotaknete. Ne možete da im pričate priče neke iz trećeg nivoa. Tako da, to se uči kroz praksu, gostovanjima koje smo imali često i naravno imamo proverene aforizme koje uvek upale, što kažu, i imamo aforizme koje probamo. Znači, kad odemo negde, onda testirane aforizme izmešamo između i procenimo kako. Jeste mi danas doneli te testirane ili oni koji prolaze 100%? To ima i jednih i drugih. Ajde da čujemo neke. Da čujemo neke koje ste nam spremili. Kad se u parlamentu pomene reč đubre, svi se jave za repliku. Naši ministri se trude da narod ne pati mnogo, ali da pati kvalitetno. Mogu da se kladim da će u Srbiji da se živi bolje, reče premijer i ode u kladionicu. Važno saopštenje. Dragi gledaoci, program koji gledate nije za starije od mlađih.
U našoj porodici poštujemo tradiciju i dedinu penziju razvlačimo sa kolena na koleno. Naša policija se deli na policajce koji štrajkuju ispred zgrade vlade i na policajce koji čuvaju zgradu vlade od policajaca koji štrajkuju ispred zgrade vlade. Tata, ja bih da ručam i tata bi sine. Muž me je zaprosio pre 7 godina i već zajedno prosimo. Prvih 100 gledalaca koji se jave na naš telefon dobit će uvećan račun za telefonske usluge. Šta mi vrede povlastice za treće dete kad mu prva dva sve pojedu? Više ne vičemo, držte lopova, sad i mi bežimo. Pera je bio na vlasti sve dok to nije saznala vlastina žena. Ako dinar nastavi ovako da jača, uskoro će jedan dinar da vredi više od dva dinara. Ja sam dete razvedenih roditelja. Majka je našla boljeg, a otac mlađeg. Gde je predsednik okom, tu njegovi ministri grlom u jagode. Učesnici gej parade su srpskom narodu uputili istorijsku poruku. Nema napred bez nazad. Lepo. Jel se sećate kad ste napisali prvi aforizam? To je bilo dosta davno, pretpostavljam. Jeste. Jeste ga sačuvali ili... Kako da ne, to mi je jedan od omiljenih. Što su vidici uži, situacija je očiglednija. Ne znači baš nešto puno, dok ni samo ne znam šta, ali znam da sam, jer tad sam baš onako pretencijozno ušla. Znači, bude tih aforizama koje objavite, kažete slušalcima i možda ih više i ne objavite, pošto smatrate da nešto nije naišao na dobar odjek? Ne samo zbog toga što nije naišlo, nego što je samo proces pisanja aforizma je nešto što se menja. Neki aforizmi sami se sklone, jednostavno više to nije tematika, ako se pogotovo u ovo vreme gde se stalno nešto dešava. To nisu neki aforizmi koji mogu da budu trajni. I to jeste ono što mnogi misle, da ako je situacija u društvu, u životu loša, da je to dobro za satiričare. Ono koliko je dobro, toliko je loše, jer je onda situacija dinamična, da ljudi brzo zaboravljaju događaj na koji se odnosio neki aforizam, recimo, ili neki tekst. Koliko je teško sve to objaviti? Koliko je teško naći sponzora? Znamo u kakvim vremenima živimo, pogotovo kada je kultura u pitanju. Prvo da vam kažem, ja pretpostavljam da je to jako teško. Evo, mi smo sad u Ježu pokrenuli akciju štampanja jeftinih knjiga, džepne izdanja, čisto eto da malo izađemo. To se sve u susret autorima, to se svelo na troškove štampe jedne prijateljski nastrojene štamparije i troškove one katalogizacije. Da nemate prijateljsku štampariju? Jako teško. Jako teško. Evo, to, recimo, ta štamparija je sigurno jedno pet puta jeftinija od drugih. Imamo, recimo, radili smo knjige čoveku iz Niša koji ne može da veruje da je to ta cena, recimo. Jer je pre toga imao knjigu koju su mu radili u Nišu i kad mi je poslao tu knjigu, ona je tako zalepljena da vi nju, ako otvorite, pući će, nego morate da virite da biste čitali. Otvara se do pola koje je papreno plaćeno. Znači, i takve se stvari dešavaju. Napisali ste mi u vašem CV-u da čekate i nacionalnu penziju. Naravno. Ali moram da poništim sve osim aforizama, pošto u našoj zemlji dobijaju nacionalnu penziju ljudi koji u životu samo pisali aforizme. Naravno, moraš da budeš i član neke stranke, to se podrazumeva. Ali tako da ja moram da sakrijem ovaj deo biografije koju ste da sad čitali, pošto ljudi koji imaju ceo taj CV, koji su kompletni satiričari, ne mogu njih ladno odbace, ali zato prođe čovek koji je u životu nije napisao ništa duže od jedne rečenice, ili neki koji tek kad dobiju nacionalnu penziju pa se to sazna, onda idu ljudi i gledaju da vide ko je taj, da pročitaju nešto njegovo, da saznaju. Verovatno i to i svrha te nacionalne penzije. Jel se sprema možda neko izdanje vašeg kolega, aforističara? Jel možemo da očekujemo nešto ili možda neku vašu knjigu još? Sad ono što je jako bitno, pošto je nama sad izlazi 12. broj časopisa Aforizam, spremamo za novu godinu jedno kapitalno izdanje za nas, a to je knjiga Ko je ko u aforizmu. Gde možemo da kupimo časopis, da ga imamo, jel to postoji?
Časopis može samo na pretplatu. Samo na pretplatu? Da, distributeri nam nisu baš naklonjeni, tako da je to jako teško. Prvo kad se da distributerima, ne znamo gde ode, posle ni sami ne možemo da nađemo to na kiosku, a drugo čeka se po 5-6 mjeseci posle da se to naplati, tako da to ne postoji kod nas. Kako gledalci mogu da vas potraže? Da... Imamo sajt, na sajtu, na Facebooku, i googlanjem jednostavno ovako. Upisujemo Udruženje balkanskih satiričara, i tako? To je adresa, znači da. Udruženje balkanskih satiričara Srbije, Jež ili da. Jasmina Imamo Bukva. Sajt, trenutno je na domenu guber.rs, pošto i radimo taj časopis Guber koji je proširio našu delatnost i na twitterizme, to su twitteri, sa twittera ovaj biseri koji su po nama rame uz rame, ako ne i bolji od trenutno onoga što rade aforističari, ima jako duhovitih ljudi. Ljudi koji stvarno zaslužuju da, da budu negde objavljeni. Bilo bi lepo da budu i naši gosti. Kako da ne. Vrlo rado. Jeste imali problema kada su u pitanju aforizme ili... Ne, nikad. Nikada? Ne, uopšte nije. Niko nam nije rekao da... Pa možda. Dobro, dovoljno je recimo što su skinuli s Pinka. Sa Pinka. Ne, to je druga vrsta, to je već satira, to je već nešto drugo, ali što se aforizma tiče, niti sam imala neki problem, niti sam čula da neko... Jel razmišljate o tome kada treba napraviti? Mislim, kada vam dođe ta ideja, jel razmišljate o nekim posljedicama? Da li će biti opasno ili ne? Da. Ne. Ne, mislim da je ovo stvarno nešto benigno, krajnje, što svi radimo. Pa ne, znate šta je opasno? Opasno je, recimo, više se ne vrši cenzura, makoliko mi je to je popularno pričati, cenzura tamo. Cenzura se vrši na jako suptilni način. Cenzura se vrši preko tržišta, onako kako je urađeno Ježu. Kad vam se zatvore svi donatori, kad vam se zatvori mogućnost plasmana, kad vi oštampate nešto u 40.000 pa pustite, a ono se ne pojavi na kioscima, a ne možete nikom... To je cenzura. I mnogo lakše je tako uraditi onome ko to želi. Čekajte, onda znači da je u Ježu pisalo što ne treba da piše ili šta? Pa ne znam, ali je očigledno da to nije odgovaralo. Ja znam kad smo mi ovaj recimo... Kada je to bilo? Pre koliko godina? Pa to je bilo kad je Ježu ugašen 2000 kao preduzeće, kad smo jednostavno kad nismo mogli da platimo telefon, onda smo se razišli. Kad su nas isterali iz naše zgrade i zgrade Udruženja novinara Srbije, zbog koje je Ješ osnovan 35. da bi se otplaćivala hipoteka za izgradnju te zgrade. I onda su odjednom počeli... I koja je, pretpostavljam, i izgrađena na osnovu svega toga. I samim tim ste bili vlasnici, tako reći, zgrade. Mi imali smo jedan svoj prostor u toj zgradi koji je nama bio sasvim dovoljan za redakcijski rad. Međutim, onda je počelo tu uns-nuns, stavljanje rešetke na stepenice, da ne pričam kako je to bilo. Mi smo bili gore na četvrtom spratu, sve smo to stoički izdržali i onda su oni počeli da se otimaju za rentiranje te zgrade, koja je bila puna novinarskih redakcija. Sad kad odete tamo, to su banke, firme, nema novinarskih redakcija. Sećam se, prvo pre nas je otišao Dnevnik, Novi Sad ili tako nešto. Advokatske neke kancelarije, to više nije udruženje novinara. Dole gde je bio novinarski klub, jedan restoran lep, to je sad banka. Hoćemo da čujemo još koji. Aforizam. Vaš aforizam. Kineska poslovica glasi: rodi sina, ako ne, zasadi drvo, ako ne, napiši knjigu. Srpsko pravilo glasi: ima da rodi mečku dok zasadim drvo, samo da ne pročitam knjigu. Oko za oko, zub za 100 evra. Narod se deli na tri socijalno ugrožene grupe: niži stalež, srednji stalež i oni preko 1,60 m. Ako je Putin proglašen za čoveka godine, onda naš predsjednik može da bude čovek do godine. Jedi sine da porasteš, pa ćeš i ti jednoga dana da budeš manji od makovog zrna. Kad mi uđemo u Evropu, samo će sloga Evropu da spasava. Harikiri, to je Srbin koji vadi slepo crevo o trošku socijalnog. Građani Srbije, da li vam nedostaje demokratije? Dostaje nam.
Jasmina, hvala lepo što ste bili moj gost. Nadam se da ćemo se opet videti i družiti sa vašim kolegama pre svega, a i sa vašom možda novom knjigom, da budemo malo optimisti u ovoj 2015. koja je pred nama.